Moram reći da je malo više od simbolike to što je gospodin Füle, novi budući komesar za proširenje Evropske unije, od 20 zemalja koje pokriva, odlučio da prvo sretne, i to prvo njegovog radnog dana, delegaciju Republike Srbije. Znam da su mnogi pokušali da dođu što pre u kontakt sa novim Olijem Renom, ako mogu tako da se izrazim. U svakom slučaju mi ćemo ga sresti u četvrtak posle podne i prva tema će naravno biti moment kada bi aplikacija Srbije mogla da bude stavljena na dnevni red Saveta ministara. To je pre svega ingerencija Španije kao predsedavajuće, manje komisije, ali komisija isto utiče. Razgovarat ćemo o pripremi prvog velikog događaja u sklopu sporazuma o stabilizaciji, a to je Odbor za praćenje prelaznog trgovinskog sporazuma koji je zakazan za 2. mart u Beogradu, gde ćemo razmotriti sve ono što je naša zemlja uradila od januara meseca prošle godine kada smo počeli da primenjujemo taj sporazum pa do tog 2. marta. I napokon, žestoko ćemo se boriti da sve one inicijative koje ima Srbija, od njenog pravog tretmana unutar buduće makroregionalne strategije za Dunav, preko naše kandidature da dobijemo sedište buduće transportne zajednice jugoistočne Evrope, preko sprovođenja evropskog budžeta, gde ćemo pledirati da trenutno zacrtana sredstva budu mnogo brže povećane nego što je predviđeno trenutno u evropskom budžetu,